Znamo da se dobro dobrim vraća. Zato iskoristi novu zelenu zamenu. I tvoje staro može doneti nešto novo. I to na popustu. MTS Eko Popust ti štedi novac za kupovinu novog telefona ili tableta. Uštedi i do 15.000 dinara za kupovinu. I daj svoj doprinos zelenijoj budućnosti. MTS. Tvoj svet.